će YouTube, će svima, ja sam odlučila da vam započnem jedan weekly vlog, zato što kao vlogove sam primetila da ste počeli da volite da gledate kod mene, tako da hajde da počnemo. Ja, eto, zajedno kažeš, danas je sreda, 27. september i ja ono što radim jeste uploadujem video. Moja kolekcija torbica, tako da vi kada budete gledali ovaj vlog, to će već izaći. Tako da obavezno to gledajte, idem u teretanu i vodim vas sa mnom i vodit ću vas sa mnom kroz ovu nedelju. Eto tako da napravimo jedan nedeljni vlog i nadam se da ćete uživati. Tako da idemo sada da se spremamo za teretanicu. I evo ga video, moram da sačekam da se uploaduje zato što ako mi se zaključa ekran neće se onda ubaciti. Tako da ja bukvalno sad gledam ovdje i ove radim da mi se ne bi zaključao, ali ostalo još nekih 15 minuta i onda je gotova. Ja kada ponesem laptop sa sobom kupatila zato što ne smije da mi se zaključa. A sad je stvarno ne znam gdje bi ga ja mogla staviti da on ne padne. Ali će pasti ovdje. Nećeš da padneš, bebo? Nećeš? Odlično. Nije pao, tako da ste mi pitali za moju skincare rutinu, što ja to koristim, kako mi se očistilo lice i tako dalje. Što možete ne primati da imam samo ožiljke od akni. Ja bubuljica i ništa čega ostalog nemam, tako da moja jedina stvar koju bukvalno koju koristim jeste ova. Pitanje je ova Nivea umivalica, znači nju koristim i samo s njom skidam šminku i nisam će više. I generalno i kada nemam šminku volim da očistim lice ovom umivalicom, da ćemo sad raditi pred teretanom. Ali prvo što treba da uradimo jeste da vežemo kosu i onda ćemo staviti i onda ćete vidjeti kako ona lijepo očisti lice. Ja sad imam šminku iako mi se bukvalno pola raspala, nema veze, odak početku za kosu i odak se vraću. Znači, bukvalno ono što mi je najžalije kod teretane, ako hoćete iskreno, to je kosa, zato što mi se uvek isprlja. A danas sam se fenirala i točnije, mislim, naučila sam samo da se feniram i isfeniram se sama, kao nije mi to problem. Kao, ali mi je žao da je perem, pogotovo sve što imam nadgradnje i onda je preduga i onda ono, dok se to osuši, dok se to isfenira, mnogo je potrebno. Tako da ja moram sad da zabacim glavu ovako. Ja se izvinjavam, ali moram tako da bih vezala kosu baš visoko, da se ona ne bi isprdala. Tačnije, joh, nisam uspjela. Najviše veze kad ne uspijem iz prvog puta, znači idem opet. Samo da mi se ovo ne zaključa, onda padneš. Evo ga, uspjela sam. E sad samo, znači, mi se ne pokvari zato što ja imam tu tendenciju da zajebem. Tačnije da sjebem kada je gumica malo lepavija kao ova. Da mi se opusti i onda mi se to ne dopada. Evo ga, to bi bio rep, zato što nema šanse da odem u teretanu bez zavezane kose, zato što ja stvarno najviše ono što radim jeste kardio. Znači radim kardio i onda radim i vežbe, tačnije radim trušnjake, radim čučnjeve i tako dalje, i radim i tačnije idem i na biciklu i idem na još malo spravica, ali najviše što radim jeste kardio, da bih izbacila sve to nezdravo što jedem, zato što ja baš ovaj dedem i ugodila sam se i kao sviđa mi se, lepo mi stoji, ali ono, mislim da je bolje ono voditi računom i tako dalje. Tako da, hajde mi da skinemo sada ovu šminkicu, da ne zaboravim, pre nego što krenem da skinemo šminku. Naravno da skinem sat i moje srećne narukvice. Ne znam da li sam ispričala ovim narukvicama. Ova narukvica, ovo sam dobila od sestre i sestričine, da me čuvaju, zato što živimo i na stranstvu i onda tako da me čuvaju. I ovo sam dobila u Barceloni, u mom njenom gradu i budućem gradu gdje ću živjeti, od jednog prolaznika, točno čovjeka koji je ovo prodavao. Čekaj samo sekund. Da bi se ovo ne zaključuje, kad imam traume od zaključavanja, zato što me to mnogo nervira i onda se ne uploaduje. Mislim, bar ja mislim da se ne uploaduje, vi mi reći kako mislite da se uploaduje. Znači, prvo ono što uradim jeste pokvasim lice, znači ja uradim ovako. Pokvasim ovo. Bože, na što liču? I onda uzem ovo lipo. I baš trljam. Znači, što je vidim. Znači, baš trljam liče. Screen saver da uplašite čovjeka. Ako želite da uplašite nekoga, napravite screenshot. I ovdje imam najviše mikisera, tako ću da mi se najviše skupio i tu baš trljam. Znači, tu uzem baš ovako i istoga. I sad vidimo na sumnje. I to bi bilo od
otprilike to. Sada naravno da se obraćamo peškirom. Iako sam primetila da mnogi sada više ne koriste peškir nego toalet papir, kao meni to, kao po meni je glupost. Kao meni je to nebitno. Ovdje nam je ostalo malo maskara, ali to ćemo skinuti lažem aromicama. I to mi je jedina stvar koju ja radim u vezi neke svog lica. Drugu stvar koju radim je da mažem Cicaplast kremu. Na malo namažem ovdje, bilo koju Cicaplast kremu možete da uzmete. I to je to. I nekada stavim, naravno, hidratantnu kremu pre spavanje. To malo miksam, ali nije kao da koristim ili kao da to baš nešto previše koristim. I idemo da ja završim ovo uploadovanje ovog videa i da se spremamo torbu za zerodanu, ali moram da krenem. Pukavno sam razmišljala gdje da vas stavim, da sam vas stavila na krevet i na jastog, zato što sam mislila gdje da vas stavim. Da bismo spakovali torbu, ja nosim ovu torbu za zerodanu, noć na ljubičniju. Znači idemo patike. Helenke i top, uzet ću ovaj crni top. Običan, imam i sivi uz ove helenke, ali se mnogo oznojim uz kardio i onda mi se ne dopada da idem znojeva, nekako izgleda mi ružno, tako da se u sivom baš onako oznojim. Tako da ćemo samo sive helenke i ovo. Da spakujemo, naravno. Sve lepo da se to nasluži. To peškir. Peškir koji ja nosim je ovaj mali peškirić. To bez njega nema šanse da mogu otići. To i što mi je što da, naravno, AirPods slušalice, bez njih, znači ovo je najbolja investicija ikada, bukvalno, iako sam ih ja manifestovala, znači dobila sam ih, a kako sam ih dobila, to je tek priča koju ću vam ispričati možda u nekom sljedećem vlogu ili videu, pišite mi ako budete želi da čujete. Slušalice, znači malo sam patike, vodu da kupim, ok, i to bi bilo to. Subučimo i spremni smo da krenemo. Znači, pogledajte kako je ovdje dobra svjetlost. Ovdje je svjetlost stop. Znači, bukvalno moram da kupim neki ring light koji bi mogao da me prati svuda. Stvar bez koji ja ne mogu da živim jeste zelen za usne. Tako da, uvijek volim da ga stavim i da ga ponesem za sobom. Zato što sam i usne jako suve. I onda samim tim me to jako nervira. Tako da, to je to, spremni smo. Stavili smo naravno vazelin. Skinuli smo šminku i možemo da krenemo. Come on. I evo, spremni smo, idemo na trening. Ove patike su najdobnije patike ikada. Let's go. Dobar dan, čaovice YouTube-a. Danas vam ništa nisam snimala, današnji dan. Inače, ovdje me ujio komarac, pogledajte, molim vas, znači kakav debil, strašno. Tući ću ga. Što sam želela da kažem, danas vam ništa nisam snimala, iskreno zato što nisam želela. Ja sam bila cijel dan sa porodicom, sa sestrom, sa sestrom, decom, s mamom, cijel dan po gradu i stvarno nisam želela da vam snimam. Želela sam da uživam sa porodicom zato što putujem sljedeće nedelje. Ali sam želela da vam pokažem dvije stvari koje sam kupila, a to su Golden Rose of Eyeliner i Golden Rose of Contour Stick. Naravno, ja sam ovo vidjela na TikToku, ali sam ga kupila u pogrešnoj nijansi. Mislim, trebalo je da ga kupim u nijansi, samo sekund da ga otvorim, da vam pokažem, 0.5, ali ja sam ga kupila u nijansi 0.3 i kažu da je ovo najbolja zamjena za Fenty Beauty Contour Stickove, tako da sam rešila da isprobam. Znači, moram da otvorim lepo. Ja nisam pokazala buket koji sam dobila. Pogledajte kako je lijep. Sa Ferrero Rocher čokoladicama. Pogledajte kako je lijep. Bukvalno je prelep. Ovo mi je sestra kupila za rođendan, tačnije mi kupila samo ovo. Dala mi je novac, kupila mi je majicu i tako dalje. Ali ovo je bio jedan buket koji mi je dala zato što nisam bila tu za moj rođendan. Pa mi je onda ona, ove kako se zove, kupila. Tako da, evo ga, to je trebalo da izgleda ovako. Ću vam pokažem boju. Pa dobra je i ova boja, mislim da će ovo super kada se ublenda, ajde da ublendamo, da vidimo kako će biti. Pa lepo je kad se ublenda, bit će lepo, bit će ovo dobro, tako da sam uzela da ubacim u svoj make-up rutinu Contour Stick i šminkat ćemo se u toku ovog vloga pa ćete vidjeti kasnije. I uzela sam eyeliner, znači crni eyeliner, ovo je jedan od najboljih eyelinera ikada i trajat će vam jako dugo. Meni su ove eyelineri trajali po godinu dana, bukvalno. I on je gleda ovako. I to je to. Tako da ja vam se javim posle, ako budem negdje išla. I to bi bilo to. Ako ne, snima ću vam sutra. Zašto idemo sutra da kupimo neki poklon sa sestri rođendan i tako dalje. Tako da, eto, možda ću vam to snimati. Vidjet ćemo. Ljubim vas. Pa se ljubim vas. Bye. I čao ljudi sa YouTube-a. Dobrodošli u novi dan. Danas smo vama i ja krenula u Vrnjačku banju da kupimo moje sestre poklon, da će da ih ne radimo.
ovaj mama, mama Maši. Mama. Sada. Onda kod su parking i stigli smo i idemo sada negdje na piće, pa sjedemo kad sednemo. Popijemo neko pićenice. Tako baš je dobro danas, stvarno prava bi je. Moj outfit, mnogo mi se dopada ovo majice, izgleda kao da je Skimsa i Zare. Već ćemo tamo. Ovo je moja druga kafa za danas. Ja najviše volim da pijem Plodanes. Tako da evo mama mi snima malo. Evo i kuca za tebe. Da? Evo i kuca negdje za tebe. Gde? Gde? Ete kako je laž. A je ne. Nema puno ljudi. I tako. Mi blejimo malo što bi se rekao. Evo je, evo je. Kuto! Kuto! Dođi. Juj, desit. Šti malo vanjaš? Ja. I ljudi, idemo na rođendan moje sestre. Pogledajte šta smo napisali. Robotica naša, neka ti je najsrećenija do sada, vole ti seka i mama. I ovdje smo je kupile pinku torbicu i upakovale. Tako da, ukoliko ste u Kraljevu, obavezno idite u Happy Moments, zato što su stvarno sjajni. I ja mislim da će da se oduševi, baš želimo da je obradujemo. Tako daj da... malo, malo ba. Evo, ako lakše vidite kako pravo. I idemo na rođendan, dobro da vas seku. Ajde, čao. Ćao. Malo mi je prljava kamera, ali nema veze. Ovaj, ono što žela da kažem, jeste da je mnogo lepo kad ste u mogućnosti da obradujete vaše voljene i kada im kupite ono što volite. Tako da, nikada nemojte da štedite na svojim voljenima i uvek ih obradujete, zato što je to nešto najlepše. Bez naših voljenih ne možemo ništa. Tako, mama? Ova mama uvek, znači, samo pobeđa. Evo da ljudi da vam odjavim vlog, da vam kažem da je rođendan bilo super, da se sestra oduševila, čak i zaplakala, tako da mi je bilo baš drago što smo uspjeli da je oduševimo. Baš što rekla vam je ono mission completed, tako da nadam se da ste uživali ovo malenom vlogiću. Ukoliko želite još vlogova, obavezno mi pišite u komentarima i pišite mi možda neke predloge za snimanje. I ne zaboravite da ostavite jedan like i jedan subscribe. A ja mislim puno i vidimo se u nekom sljedećem vlogu. Bye!